Evo nas nazad, vaš i naš gost Milan Drobnjak, turistički vodič. Malo ćemo o planinama, tu i da završavamo za ovaj dan. Planina, zdravlje, ljepota, nema ništa ljepše. E sad, postoje neka pravila ponašanja među planinarima? Naravno, postoje. Pre svega, najbitnije pravilo ponašanja jeste da se svi drže u grupi, što je više moguće, i da se prati vodič. Dakle, nema odstupanja sa staze. Samo nešto da pogledam ovo, to ne postoji. Da, nema takvih individualnih ispada, znači svi moramo da radimo timski. Opet kažem, što više da se držimo u grupi, jer naravno svako ima neki svoj tempo uspona, neko ide brže, neko ide sporije. Zato uglavnom, otprilike ide po dvoje vodiča, jedan na kraju, jedan napred vodi. Dakle, prati se vodič uvek. Takođe, naravno, ne smemo da zagađujemo planinu, znači nema nikakvog bacanja otpadaka u prirodi. Takođe, mora da se bude spreman za planinu, što se tiče obuće, što se tiče odeće. Znači, planina jednostavno mora da se računa na sve. Ja se sećam jednog planinarenja na Homolju, gde smo bukvalno imali 4-godišnju dobu u jednom danu. I sneg koji kreće da veje, i kiša, i magla, onda kreće sunce pa postaje jako toplo. Tako da na sve zaista mora se biti spreman. I dakle, uvek da se nosi voda sa sobom, neko jelo, najčešće neki slatkiši, neka čokoladica, nešto da se podigne malo šećer i energija. Tako da, čaj isto u termosu, to je jako dobra ideja. Tako da, to su neke osnove na koje treba voditi računa. Naravno, treba uvek gledati put ispred sebe, zbog raznih džombi na putu, da se ne bi došlo do nekih povreda. Tako da, treba biti pažljiv. Onako, planinarenje nije sportska disciplina, ali kada se sagleda šta sve čini planinarenje, slobodno možemo da ga podvedemo pod to. Kondiciono moraš biti prespreman, jel? Da se nalazi. Da, ali mogu i ljudi koji nisu u nekoj velikoj kondiciji da idu na planinarenje, nije nikakav problem. Znači, imamo različite ture, tako da neke nisu toliko zahtevne, neke možda i jesu. Tako da, uglavnom, znači, može da se vidi tačno koja je otprilike fizička spremnost koja se očekuje od vas, koliko je zahtevna ta tura, pa onda prema tome možete da odredite prema svojim sposobnostima. Kako su planinarski domovi, u kakvom su stanju, ili su to država, ili to... Ima li, koliko ima planinara inače? Planinara ima dosta, planinarskih društva koje su sa jako dugom tradicijom ovde. Planinarski domovi, sve zavisi. Na nekim planinama funkcionišu super, na nekim planinama su napušteni, ne funkcionišu. Tako da, nažalost, je li te situacije jednostavno tako? Je li to negdje onaj varijanta šta je popularniji ili nije, ili sve je od društva do društva? Pa jeste, kako se zove, šta je popularnije, ko je popularnije neka planinarska destinacija. Šta je sad ono in, skroz, gdje raje voli da idu? Pa boga mi, Rtanj je postao u skorije vreme in, što bismo rekli, zato što zbog jednostavno i svog izgleda i zbog svih tih priča koje su, sećam se ono kada je bio smak sveta, pa su sa svih strana sveta nagrlili upravo na Rtanj zato što on ima ta energetska polja i sve to, pa se računalo ako bude smak sveta je neće tu da pogodi. Ljudi koji su kod Rtanja će da prežive zbog tih energetskih polja i tako dalje. Znamo da ima priča i da vas zemaljci posećuju Rtanj i tako dalje. On svojim izgledom onako podsjeća na piramidu, što opet otvara mnoge druge priče, mnoge druge teorije. Tako da je Rtanj iz tih razloga postoji jako popolo. Piramida kao sunca, mjeseca, kao što imaju visokom ovdje, je li to ta varijanta Osmanak Čilo, ono Meksiko? Pa tako nešto, da, po tom nekom principu. Imamo i noćne uspone na planinu.
Na planine, izvinjam se, konkretno ima noćnih uspona na Rtanj. Dakle, noćnih? Noćnih. Noću se penje skroz do vrha, do njegovog vrha Šiljak, i onda se tu dođe i čeka se izlazak sunca. To je glavni cilj te planinarske ture, dakle se popnemo toku noći do vrha. Koliko traje to penje? Da li bi ja mogao i kako? Pa mogo bi, ali ovaj prethodni dan onako odmaraj. Nemoj da budeš mnogo aktivan. Jer ja sam se jedanput malo loše proveo na Rtnju, baš mi je bilo naporno. U tom smislu baš je bilo iscrpljujuće. Takođe možda ovo zvuči čudno, ali silazak sa planine je takođe da kažemo, zahteva dosta fizičke spremnosti i koncentracije. Nije tako lak kao što ljudi misle da jeste. Tako da i tu mora biti, tu se mora biti jako pažljiv i kada se silazi niz planine. Da. Slučajno da nisi bio na Atosu. Meni želje da... Pa, bio sam u Hilandaru, ali nisam se peo na vrh Atosa. Još uvek. Ja, to bi bila želja onaj. Pa eto, možda se slučajno vidimo ponovo na Svetoj Gori. Pa, naravno, ili na nekoj od tura ovde u Beogradu. Svi ste dobrodošli. Obavezno. Milane, hvala ti još nešto, par rečenica vezano za Turistički savez Beograd, grada Beograda. Nešto što onaj, mislim da smo ono ti, pogotovo ja sa par pitanja, ali ti da je neophodno da nam se ljudi jave i da napravite neki džir i vidite stvari koje do tada niste vidjeli, a bile su vam pred nosom, što kažu. Dakle, ili naša agencija Balkan Roads, .rs, možete da vidite i ture tu, naravno i Turistička organizacija Beograda, koja zaista čini sve na promociji Beograda i Srbije. Balkan Roads ima na Instagramu? Na Instagramu, na Facebooku. Dakle, možete da nađete i Turističku organizaciju Beograda, možete da nađete i našu agenciju balkanroads.rs. Balkanroads.rs, Milan Drobnjak, on vam je odlična preporuka za sve od treće Rajka preko Osmanlija, pa nadalje. Mnogo ti hvala. Mnogo ti hvala, bilo je zadovoljstvo. Čuvam u prirodu, uživam u njoj. Ona nas je stvorila, bila je divna, ona indijska poslovica na početku, jer potok sam sebe ne pije, drveće ne jede svoje plodove i tako dalje. I taj sve velike stvari služi samo u korist drugima. Zato što je veliki. Milane, hvala ti velika i želim ti svako dobro. Idemo, pjesnica Jeti, ovo meni spuštaju, tap 011 Jeti. Milan Drobnjak, Balkan Tours ili Turistička agencija grada Beograda. Uživajte, čujemo se. Hvala ti velika. Svako dobro. Hvala. Pa mi teško nije palo, šetam tako ja planinama, brdima, srećem samo ovce i krave u krdima. Jednog jutra vidim iz daleka trče prema meni dete, baba i dva čoveka. Baba viče, sine, beži, evo ide, jeste, kaže klinac, ide Jeti Šumadinac. Toga trena čujem furlike i šume, mali kaže džabe, preplašili su me. U stvari on je dobar, ništa ti neće, deca kad ga vide skaču od sreće. Ljudi po ljudi boje se bez vete, tak sam čuo predlog da ga strpaju u ceze. Dete kaže da se Jeti igra sa njima, zlatiborskom decom, malim meštanima. Vidiš, gde su ti se zubi, kad ga upoznaš, tvoj strah se gubi. To je nego šahmaninac, verka opas ljubimac, to je Jeti Šumadinac, svetsko čudako mi. To je nego šahmaninac, verka opas ljubimac, to je Jeti Šumadinac.
čule tamo negde je jeti. Prave se ludi, kažu izborima šteti. Samo provokacije zimi leti. To se nama opet bre Amerika sve jeti. Ni kriv ni dužan tu se krije. Traži li ga svi od FBI-a do CIA. On tužen u šumi, za potpalu cepa drva. Jer ovo je godina 2001. I misli samo kad bih našao želju. I misli samo kad bih našao želju. I taman misli evo je želju. I shvati to je njegova senka. I misli samo kad bih našao želju. I misli samo kad bih našao želju. I taman misli evo je želju. I shvati to je njegova senka. Kad vidiš presu ti se zubi. Kad